Dobro večer, dragi gledalci, ja sam Milena Miletić, a vi gledate Novi Art magazin na Srpskoj naučnoj televiziji. Na samom početku emisije pričamo o otuđenosti i lošoj komunikaciji. Zašto ne obraćamo pažnju na druge? Zbog čega više ne komuniciramo? Zašto smo zanemarili govor tela i šta nas je dovelo do toga da ne znamo da saslušamo druge? O ovim i ostalim pitanjima uspeće da nam da odgovore moja večerašnja gošća. Sa nama je Ivana Gavrilović-Stanković, lingvista i NLP trener. Ivana, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našla. Hvala što ste večera sa nama i što pričamo. Pa mogu slobodno da kažem sve aktuelnijoj temi kod nas. Nekako mi se čini i iz mog iskustva i sigurno i vi koji radite sa ljudima i eto, lingvista ste po struci, da zanemarujemo komunikaciju, da se možda na to donekle i dovelo do otuđenosti. Zašto se to dešava? Mi smo pokušavali da ispratimo tehničko-tehnološki razvoj da nam pomogne u svakodnevici, u poslu i on je zaista tu neverovatan. Njegove mogućnosti su nepregledne i to je ono što je važno sa jedne strane. Sa druge strane, vi ste lepo zapazili na samom početku da nas je to negde dovelo do otuđenosti. Nikada više treninga koji se odnose na komunikaciju nije bilo na društvenim mrežama, nikada više promocije, nikada više reklame, a čini se da sve manje komuniciramo. Odnosno sve manje imamo fizičku, prirodnu, interaktivnu komunikaciju. To je ono što je problem. Više vremena provodimo nekoj virtuelnoj komunikaciji na društvenim mrežama. Složit ćete se, danas one i tekako popularne, poslednjih decenija svedoci smo razvoja koji je teško ispratiti i samim tim to nas košta nekih međuljudskih odnosa, bliskosti sa ljudima koji su nam važni, koji sede preko puta nas, a mi nismo njihovi aktivni slušalci, nismo fokusirani ni na njih, ni na njihove potrebe. Tako je, a da li to predstavlja zaista veliki problem i da li on može da se reši? Može da se reši. Može da se reši različitim alatima i tehnikama iz NLP metodologije, prvenstveno za aktivno slušanje. Kada vi aktivno slušate svog sagovornika, vi njega uvažavate, vi ga poštujete. Pružite mu prostor, mogućnost da vam on iskaže svoje potrebe, osjećanja, razmišljanja, stavove. Ako se vi, recimo, nalazite u komunikaciji sa osobom, a držite telefon u ruci i proveravate najnovije vesti na društvenim mrežama ili vam je pogled skrenuo i niste prosto usmereni na tu osobu, i ta osoba će odustati od komunikacije. Tako da je to problem savremenog društva, što smo otuđeni, što više nemamo komunikaciju, a neverbalna komunikacija koja čini 93% komunikacije, svega 7% odlazi na reč kao informaciju, se nekako prenebregava. Ona je daleko starija od verbalne komunikacije. Setite se samo evolucijskog razvitka da smo mi, pre nego što smo razvili jezik kao našu sposobnost, i Freud koji je govorio o tom da su reči magija i da je to što mi možemo da govorimo neka fenomenalna mogućnost, prednost, predispozicija data čoveku, danas mi kao da ne koristimo tu našu predispoziciju i otuđujemo se, odlazimo u neki virtuelni svet, u neki prostor gde mislimo da nam je bolje, gde ćemo možda naći neke fiktivne prijatelje, bežeći od sebe, bežeći od pravih prijatelja i sklanjajući se u neku potpuno drugu realnost koja nema veze sa onom koju mi treba da živimo. Tako i nekako se osjećamo sigurnijima, je li tako? I ušuškani smo i prosto ne želimo da izađemo iz te zone komfora. Tako je, to je neka zona komfora. Tako je, zona komfora gde nama sve je poznato, gde nam je prijatno i kada vi izađete iz zone komfora u neku svakodnevnu komunikaciju gde vi treba da ispoštujete osobu koja sedi preko puta vas, da je saslušate, da imate interakciju, da možda pročitate signale neverbalne komunikacije, nama i položaj tela i fiziologija, intonacija i gestikulacija, mimika mogu mnogo da kažu o stanju osobe koja sedi preko puta nas, to zahteva veliki napor. Jeste. Ovako, vi držite telefon u ruci, bavite se perifernim stvarima i samim tim nemate nikakvu odgovornost. Tako. Mi zapravo nismo svesni toga da mi na neki način
sve stavljamo u javni prostor, mm-hmm. a istovremeno insistiramo na nekoj privatnosti. Tako onda dolazimo u jedan paradoks i pitamo se kuda sve to vodi. Tako je. Malo pre ste, Ivane, napomenuli da je jako važna ta neverbalna komunikacija. Šta je u stvari govor tela? Šta nam on poručuje? Govor tela je nešto što je potpuno nesvesno i koliko god mi mogli da vežbamo i za javni nastup i za vještine, često nas on odaje kroz određene pokrete, kroz mimiku. On je daleko, kao što sam rekla na početku, daleko stariji od verbalne komunikacije. To je ono što ljudi vide, što ljudi mogu da osete, nešto što je intuitivno i nešto što je pothranjeno u našem nesvesnom. Neverbalnom komunikacijom mi šaljemo poruku. Čak i kada ćutimo i kada, recimo, stavimo ramena, kada zatvorimo ruke, prekrstimo noge, sve je to komunikacija. Ljudima koji se time profesionalno bave, to može da pomogne u pregovorima, u medijaciji, u vršenju uticaja, u lobiranju, kao nekim određenim performansama na poslovnom planu, gdje vi ne samo da slušate šta je ono što vam je osoba rekla kao neku poruku, jer komunikacija nije samo puko prenošenje poruka. Komunikacija je na interakcija. Prenošenje i primanje poruke. Kako će osoba primiti poruku zavisi od samog, da kažem, prenosioca, jer ste vi negdje odgovorni za to kako će ta osoba primiti poruku. Da spoznate njen realan svet, da saslušate šta je ono što ona može da vam kaže, da biste kroz odgovarajući kanal na najbolji mogući način doprli do te osobe i dobili reakciju koju vi želite, da to bude jedna win-win komunikacija. Tako je. I naravno, kada govorimo o neverbalnoj komunikaciji, o tom govoru tela, ne mora li tako samo da se radi o poslovnim ljudima, to možemo da primenimo i u privatnoj sferi, je li tako? Tako je, tako je. Jer mi se na taj način opuštamo. Mi smo to što jesmo. Ukočenost, prava fiziologija, stisnute usne, pogled koji šeta, češkanje po glavi, sve su to određeni signali koji mogu da ukažu na napetost, na nervozu. Kada ste vi u poznatom okruženju, vi toga, jel tako, i nemate puno. Ali kada odlazite u neki nepoznat ambijent, onda će vas ti signali odati. Na nama je da radimo na tome, to su neke veštine koje se bruse, ali kažem, često ta neverbalna komunikacija je toliko jaka i toliko utiče na naše sagovornike i 93% je zaista nevjerovatno. Vi imate tu poznatu Mehrabijanovu skalu kako se prenosi određena informacija. Samo 7% odlazi na čistu informaciju, odnosno podatak. 38% na intonaciju glasa, a 55% čak na govor tela. Sve je to neverbalna komunikacija i to je fantastično da vi prosto možete da upoznate, da očitate pravilno, da dekodirate poruku koju vama vaš sagovornik šalje. Onda je komunikacija laka. Onda je laka, da. I kao što ste i napomenuli, reč samo, je li tako izgovorena reč, 7%, sve je li tako govore tela i prosto moramo da dobro timo pažnje. 7% je samo informacija, sve ostalo je neverbalna komunikacija. Zanimljivo, da. E sad, Ivana, radite sa ljudima, držite treninge. Da li mislite da nas je stresna svakodnevica, puno obaveza, problema, kako na privatnom, tako na poslovnom planu. Da li nas je to donekle doteralo, tako da se izrazim, da nemamo sluha za druge i da smo upravo zbog toga pasivni slušaci? Aktivno slušanje negde ide sa empatijom. Vi ste lepo to istakli da smo mi zaista pasivni slušaoci zato što smo preopterećeni, zato što nam je možda nešto drugo važnije u datom trenutku, zato što smo u virtualnom svetu, previše vremena provodimo na društvenim mrežama. Ako bismo mi procenili šta je nama na dnevnom nivou važno, malo pre ste pomenuli, nije to samo u pitanju poslovan život, nego u pitanju i naša svakodnevica, naši međuljudski odnosi i relacije sa nama dragim ljudima, mi možemo da istaknemo činjenicu da mi jesmo pasivni slušalci i to je problem modernog doba. Mi nismo fokusirani, nemamo 100% pažnju kada komuniciramo sa osobom. Zato dolazi do problema. Mi ne možemo da shvatimo u čemu je problem date osobe koje sedi preko puta nas jer nismo pažljivo slušali. Kada je uvažimo, kada je poštujemo, kada joj
da kažem, pružimo empatiju, mogućnost i priliku da nam se otvori, onda nema poteškoća u svakodnevnoj komunikaciji ni na poslovnom ni na ličnom planu. Međutim, mi smo skloni čitanju misli. Mi smo skloni stvaranju određenih interpretacija, stvaranju nekih pretpostavki o tome kako se osoba preko puta nas osjeća, šta ona razmišlja, koje su njene potrebe, koje su njene želje, da mi pre toga tu osobu to nismo ni pitali. Ne možemo pretpostavljati. Možemo, ali onda dolazimo do konflikta. Jer dobijemo često neku reakciju sa druge strane koja ne odgovara onome što smo očekivali. S druge strane, naše očekivanja su takođe problem. Mi prevelika očekivanja imamo u odnosu sa drugim ljudima, a često ne dobijamo ono što želimo zato što nismo verbalizovali svoje očekivanja. Druga osoba takođe čita misli, takođe pretpostavlja, ni ona nas ne pita. I onda tako naviknuti na određeno pretpostavljanje, na čitanje misli, ćutimo, prenebregavamo neke probleme i onda oni kasnije mogu da u nekoj potpuno trivialnoj situaciji dođu do izražaja, dođu do raskola koji se možda i ne može rešiti. Ali efikasnom komunikacijom, određenim treninzima, da kažem i brušenjem tih veština, mi možemo postati vrhunski komunikatori i da jednostavno imamo lakoću komuniciranja sa ljudima kako na poslovnom, tako i na privatnom planu. A da li to znači da treba da razvijamo fleksibilnost i kod sebe i naravno ta druga strana da razvija isto tu osobinu? Samim aktivnim slušanjem mi upoznajemo sliku sveta te osobe koja sedi preko puta nas. Odnosno upoznajemo njenu mapu. Kako ta osoba doživljava ovaj svet? To često nema veze sa našim doživljajem sveta i zato i dolazi do problema. Mi upoznajemo tu mapu i samim tim razvijamo fleksibilnost kod naše mape. Da naša mapa bude otvorenija za ljude koji su drugačiji od nas. Da naša mapa prihvata različitost i da dođemo do jednog veoma važnog principa u NLP-u, da najfleksibilniji deo sistema kontroliše sistem. Da. Vi, kada ste dovoljno fleksibilni da prihvatite sve različitosti koje postoje, vi možete dalje kontrolisati sistem. I to je zapravo suština, da ovladate određenim veštinama, da steknete sposobnosti u komunikaciji koje će vas dovesti do fleksibilnosti. Kada ste vi fleksibilni, vi jednostavno emitujete takve vrste vibracije kod drugih ljudi i opuštate ih i one postaju fleksibilnije i onda je sama komunikacija vrlo jednostavna. Tako je, da. I onda se, jel tako, i sagovornik opušta na taj Absolutno. Način. Jasno. E sad, da li možemo da kažemo neki instant savet? Nešto što će nam podići komunikaciju na neki viši nivo, barem, eto, na primjer, idemo na neki poslovni sastanak. Šta može da bude neko rešenje kada nam, tako da kažemo, škripi komunikacija? Komunikacija može da škripi u tim stresnim situacijama, kao što je odlazak na sastanak, kao što je odlazak na razgovor za posao, priprema za javni nastup, onda kada nam je potrebno samopouzdanje, kada nam je potreban, baš kao što ste rekli, instant savet, šta je ono što bismo mi mogli da imamo kao određene resurse da bismo se pokazali kao najbolja verzija sebe. Ja često volim da istaknem i taj princip NLP-a, da svi mi imamo resurse da napravimo određene promjene u životu. Promena pre početka našeg razgovora smo se u opuštenoj komunikaciji nazve dotakle teme promeni rada na sebi. To je najteži posao, zaista. To je dugotrajan, mukotrpan posao gdje vi stalno pratite i merite efekte rada na sebi. I pitanje je da li ćemo imati određeni rezultat kojim ćemo biti zadovoljni. Onda često odustanemo, vratimo se u tu zonu komfora i zone rizika, a tamo što smo stigli do zone učenja, kada bismo ostvarili tu fleksibilnost i to znanje koje nam je potrebno i primjenu tog znanja, onda se bavimo drugim ljudima i tuđim životima. Nekako nam je tako zgodnije. Rad na sebi podrazumeva da vi spoznate sve svoje potencijale, sve svoje resurse i da svako od nas zaista sve kapacitete poseduje, samo je jako bitno da ih osvesti. Uz određene alate, uz određene savete NLP metodologije, to zaista osobe mogu da postignu. Da vi
se setite određene tačke u prošlosti kada ste imali neverovatno mnogo samopouzdanja, kada ste bili fantastični, kada ste se sami sebi dopadali, kada ste došli u situaciju da sami sebe potapšete po ramenu i kažete bravo, jer nama često u našoj kulturološkoj sferi, u kontekstu, nedostaje to bravo od nama važnih ljudi, kao neki podsticaj, kao neka vrsta motivacije, i da usidrite to jedno jako osjećanje samopouzdanja koje će vam pomoći da tada kada treba da zablistate, vi zaista to i uradite. Naravno, to je aktivno slušanje kao jedan alat koji će vam pomoći da bolje razumete sagovornika i da usmerite komunikaciju u pravcu koji je najbolji za oba učesnika, koje treba da budu ravnopravna u komunikaciji. Da, i to je upravo, je li tako, ono prihvatanje različitosti o kojoj ste malo pre i pričali. Jako zanimljiva tema, to moram da priznam, i sigurna sam da smo zainteresovali i gledaoci. Možemo nekako da zaokružimo priču da je jako važno da, jel tako, gledamo pokrete svog sagovornika, da pitamo, da ne pretpostavljamo, da razvijamo taj osjećaj fleksibilnosti i da prosto prihvatimo da smo svi različiti, jel tako? I u tome je lepota. Tako je. U tome je lepota komunikacije, u tome je lepota življenja i lakoće postojanja, da jednostavno prihvatite da su drugi ljudi različiti od vas i da time što ih vi upoznajete, vi bogatite sopstveno. Tako je, da, i divna poruka za kraj. Hvala Ivana puno što ste večeras. Hvala vama što ste me pozvali. Dragi gledoci, u narednim minutima predstavljam vam knjige o kojima se priča. I tim povodom večeras sa nama ispred izdavačke kuće Laguna, Tanja Vučković. Tanja, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje te našla. Hvala što si večeras sa nama, imamo toliko toga da nam pomenemo, novi naslovi, ali i nove dešavanja koje nam Laguna priprema u maju. Ali pre nego što se osvrnemo na to, žela bih da napomenemo da je nedavno održana tako Dečiji dani kulture i da su iz štampe izašli novi naslovi, i to domaćih pisaca. Tako je. Nedavno smo u vikendu, jednom u aprilu, od 20. do 22. aprila, imali Dečje dane kulture, manifestaciju koju smo treći put organizovali, Laguna i Delfi knjižare, sa ciljem da knjige za decu, ali i knjige za roditelje koje se tiču vaspitavanja dece, učinimo dostupnima, da mališanima približimo knjigu i čitanje. Važili su ogromni popusti, Skala, koja je vrlo poznata i tiče se Noći knjige, ali smo imali i fenomenalan program u knjižari Delfi u SKC-u, tu su bili naši pisci, tu su bile razne kreativne radionice, tu su bila druženja sa nekim poznatim ličnostima. Sve u svemu, jedan festival zadovoljstva, radosti, sreće, druženja i igre, jer nekako kada decu naviknete na knjigu i čitanje u ranom uzrastu, navika, ja to stalno ponavljam ko papagaj, to je navika koja im ostaje za ceo život. I dobre navike treba negovati. Ja ne verujem u tu činjenicu da možda je neko talentovan za matematiku, neko za srpski, da neko više voli ovo ili ono. Svi imamo neke domete koji mogu da se pospeše ukoliko se na njima radi. Tako da, ukoliko decu naviknete na knjigu i čitanje, sigurna sam da će izrasti u ozbiljne ljude. I to je negde bio cilj manifestacije koja postaje tradicionalna, održava se u aprilu mesecu. Tako da, eto, poziv i informacije za roditelje da planiraju sledeći početak godine. Aprila, tako je. Tako da će Dečji dani kulture naravno zaživeti. Interesovanje je bilo veliko i od strane roditelja i od strane mališana, koji su ispunili našu knjižaru i učestvovali u svim programima vrlo aktivno, iznenadili nas ponekad i svojim znanjem, i prosto morate da ih pitate, ali odakle ti to sve znaš? Tako da, zaista roditelji u poslednje vreme dosta radi sa mališanima, i to je dobro. Da, to je dobra vest, i kao što si napomenula, čitanje je navika koju treba, jel tako, da i roditelji prosto ne da forsiraju. Ja mislim da deca, jel tako, i sama osete ako im ponudimo nešto dobro, a Laguna to zaista radi. Kao što sam i rekla malo pre, puno naslova iz izdavačke kuće Laguna izašle iz štampe, i to su domaći pisci. To je jako važno da kažemo. To su domaći pisci, i tek će biti domaćih pisaca. Pa, verujem da je prethodni period obeležila nova knjiga Jelene Bačić-Alimpić, Kofer iz Berlina. Njen
novi roman, jedan, rekla bih, skup žanrova, jedna sjajna priča koja je protkana i istorijom i ljubavnom pričom, pa čak ima i trilera. Dve junakinje, jedna koja se zove Vera Miller i koju pratimo, njen život u Berlinu 92. godine, i Vanja Valentina, koja je sa svojom porodicom u Leningradu 42. godine i prolazi kroz teško iskustvo rata, opsade Leningrada, teških posledica gladi koje je stanovništvo imalo. To je zaista jedna velika, velika istorijska priča, ali kroz sve to se prepliću različite sudbine, dve žene, dve sudbine, dve priče, jedan zločin. Dakle, knjiga koja će se dopasti svima onima koji vole Jelenu Bačić Alimpić, pisanje po kome je ona prepoznatljiva, emocija koja zaista nikoga ne ostavlja ravnodušnim, mislim da su to njeni najveći kvaliteti, ali je isto tako i svoju umešnost rečenice izdigla na mnogo viši nivo, i sasvim sam sigurna da će mnogo više čitalaca poželeti da pročita knjigu, da će i upravo knjigom Kofer iz Berlina proširiti svoj krug čitalačke publike. Knjigu smo, evo, jeste, i doneli ovde. I zaista, evo, jedna krilatica sa korice knjige: bila je potrebna hrabrost da se ostane, još veća da se ode. Ona je znala šta mora da učini. Dakle, Jelena Bačić Alimpić, evo knjiga koja, svaki put kad Jelena Bačić Alimpić objavi novu knjigu, to pomera granice čitanosti. Jeste. I to je za našu zemlju, zaista za tržište Srbije, koje je zaista relativno malo, vi imate ograničeni broj stanovnika i tako dalje, zaista postiže neverovatne rezultate. Da ih postiže u nekoj svetskoj drugoj zemlji, metropoli, verujem da bi zaista bila svetska zvezda, ali polako, njena književnost se širi i van granica naše zemlje, u Makedoniji je prihvaćena kao da je njihova, ali tu su i pregovori za prevode i na bugarski i na slovački jezik, tako da sam sigurna da imamo jedan dobar izvozni materijal. To sigurno. I naravno da bi svima bilo drago da se čuje i za naše pisce i za našu zemlju, a to je možda najlakše kroz kulturu i kroz knjige. Tako je. Tako da, eto, Jelena Bačić Alimpić uveliko se čita, i moja preporuka zaista svima onima koji vole Jelenu Bačić, ali i onima koji možda imaju neke rezerve, da se slobodno prepuste toj avanturi zvanoj Kofer iz Berlina. Tako je, pogotovo zato što smo navikli da to bude neki ljubavni, jel tako, roman, drama takođe, da, ali ovdje imamo i triler. Ovdje imamo i triler, i istorijsku priču, i ljubavnu priču. Ovo je zaista priča o sudbinama ljudi, o sudbini dve žene koje se naravno na kraju nekako stapaju u jednu priču. Dakle, mogli bismo gotovo da kažemo da je Jelena u Koferu iz Berlina ispričala dva romana, dve priče, i izuzetne su ocene prvočitalaca. I sama Jelena kaže da je oduševljena komentarima koji stižu do nje. Pisci uvek, kako bih rekla, piscima najviše znači mišljenje čitalaca, onih koji ih poznaju i prate njihovo pisanje, i naravno onih novih. I znam da je Jelena srećna. Divno, da. Pored Jelene Bačić, moram samo da kažem, knjiga koja je ovako malo uskomešala strasti u poslednje vreme jeste autobiografija Miroslava Miškovića, Ja tajkun. Knjiga koja je zaista sa uzbuđenjem dočekana od strane, recimo, naših kolega novinara, i koji su negde tražili teme koje su senzacionalističke, teme koje su možda tabloidne, teme koje mogu da dovedu do nekog skandala. Ali kao što možemo da vidimo, to jeste bio prvi talas. Knjiga Ja tajkun je zapravo jedna filozofija biznisa. Priča jednog uspešnog čoveka koji je stvorio carstvo i koji nam zaista prenosi svoje iskustvo i daje savet. Znači, to je knjiga koju može da čita bilo ko, svako od nas, ko želi da se usavršava, ko želi da napreduje u svom životu, ko želi da vidi kako su to činili oni koji su uspeli. I evo, moram da primetim da posle te pometnje koja je nastala kad je knjiga objavljena, da se to zaista stišalo i da više nema više tih senzacionalističkih otkrića iz knjige. Dakle, Miroslav Mišković je napisao ono što je želeo.
a vrlo otvoreno i iskreno je pričao o svima. I o svom poslovnom i životnom putu i o svojim saradnicima. Ali ono što je fokus i ono što je najvažnije za knjigu jeste da je to knjiga o biznisu, o ekonomiji, o onome što je moguće uspeti na ovim prostorima. Tako je, da, eto, i to je još jedna preporuka za sve gledalce Art magazina. Još jednu knjigu si nam donela, je li tako? To su... Da, to je negde u dogovoru sa tobom, Žene iz zamka, tri žene progonjene prošlošću i tajnom koji čuvaju. Ovo je bestseller New York Timesa i zaista je zanimljiv zaplet na jednom slavlju u plemićkom zamku. Samo predvečer je rata, porodica jedna okuplja oko sebe slobodoumne i časne ljude svog doba i priprema se za ubistvo Hitlera. Jedan od likova dobija dužnost da u slučaju neuspeha zaštiti porodice zaverenika koji će možda nastradati. Dakle, ovo je jedan roman koji je pun dubokog sagledavanja i saosećanja i upadljivo se ističe među književnim delima koje otkrivaju nove istine o jednoj od najtragičnijih istorijskih epoha. Drugi svetski rat je nekako nepresušna tema. Jeste. I dalje se i u književnosti dosta toga ponovo istražuje, prepričava, otkriva. Tako da Žene iz zamka nam pričaju zaista jednu priču koja iz drugog ugla osvetljava i živote ljudi iz tog perioda, ali i možda neke nove istorijske okolnosti. Da, dakle, da. Žene su nam u fokusu. Jeste, da. I istorije, tako, i drama, i ljubav, i thriller, sve si nam lepo rekla. E sad, maj, došlo nam je lepo vreme, proleće, i nekako volimo, tako, i da čitamo, da se prepustimo romanima. Uskoro nas očekuju tako sjajne promocije. Prosto ne možeš da zamisliš koliko sjajne. Već sutra u Beograd stiže veliki svetski pisac Ju Nesbø. Sigurna sam da među tvojim gledalcima ima mnogo fanova Harija Hulea, problematičnog inspektora koga je on stvorio i čiji život i rad prati kroz 11 romana. Znači, Ju Nesbø napravio presedan, taj serijal je trebalo da ima 10 romana zbog zaista ogromnog interesovanja svetske javnosti. On je napisao 11. roman. Dakle, i prosto ne prestaje da iznenađuje. Znači, Harry i Hule, prosto se vežete za taj lik, a Ju Nesbø to čini na fantastičan način. Ju Nesbø je izuzetno zanimljiv čovek, pre svega. On je bio fudbaler, on je bio broker, on je bio rock zvezda. On je pisac najčitanijih, rekla bih, krimića kada govorimo o savremenim piscima. I Ju Nesbø dolazi u Beograd. Divno. To je zaista neverovatna vest. Mi smo se jako dugo u Laguni trudili da ga privolimo da dođe u našu zemlju. Dugo smo zaista sa njim bili u kontaktu, intenzivnom. Davao je i neke intervjue za naše medije i konačno dolazi. Dakle, ono što je važno za sve one koji žele da se sretnu sa njim jeste da će Ju Nesbø u ponedeljak 7. maja od 18 sati biti u knjižari Delfi u SKC-u, gde će se družiti sa svojim čitaocima i potpisivati knjige. To će biti zaista jako uzbudljivo, prilika da zaista velikog svetskog pisca sretnemo uživo. Ono što sam ja mogla da ispratim kroz Lagunu jeste dolazak Marija Vargasa Ljose, sada Ju Nesbø, bio nam je Falcones, veliki španski pisac savremeni, ali Ju Nesbø zaista spada u red, ako bismo gledali po rock zvezdama, znači same prve postave, evo recimo Coldplay. Otprilike. Da. Tako da, zaista imamo tu čast da ga ugostimo i znam da će čitaoci u našoj zemlji umeti da mu pokažu koliko vole njegovu književnost i koliko poštuju to što on radi. Da. Tako da, 7. maj. 7. od 18 časova. 7. maj od 18 sati u knjižari Delfi u SKC. Čekamo vas, slobodno dođete malo ranije, a apsolutno sam sigurna da će biti ogromna guža. Biće potpisivanje knjiga, Potpisivanje knjiga. Ponesite sve što imate, tako, od njegovih dela. Naravno, radujemo se i tome, ali očekuje nas još nešto. Ja, spisku nikad kraj. Znači, nakon Ju Nesbø-a imat ćemo dve velike promocije polovinom maja meseca. Naime, 16. maja, knjiga još jednog domaćeg autora koja je nedavno izašla, Magi, kao da je bila nekad, Dušan Vesić, priča o klavijaturistkinji Ekaterine Velike, knjiga koja
možda najpotpunije osvetljava njen život, njenu umetnost, jer ona nije bila samo klavijaturistkinja grupe EKV, ona je bila ličnost i stvaralac koji je ostavio dubok trag u kulturi toga vremena. Meni je recimo bilo fascinantno saznanje koje sam dobila u knjizi Dušana Vesića Magi kao da je bila nekad, da je ona recimo bila bolja pijanistkinja od Pogorelića. Oni su bili u istoj klasi. Znamo Pogorelić kakvu je karijeru pijanističku stvorio, a ona je bila bolja i talentovanija od njega. Dakle, to je u neku ruku i naravno i tragična i tužna priča, ali mislim da je divno što je Dušan Vesić zaista napisao tu knjigu i promocija ove knjige uz zaista bogat program i muzički održat će se u velikoj sali Studentskog kulturnog centra u sredu 16. maja. Dakle, to je takođe bitan događaj koji zaista verujem da vredi ispratiti. Ono što će već da bude narednog dana jeste potpisivanje nove knjige Neleta Karajlića. Dakle, Nele Karajlić, takođe multimedijalna ličnost, muzičar, scenarista i pisac. Dakle, Solunska 28, tako glasi naslov njegove nove knjige, koja će se u knjižarama naći istog dana, od 17. maja, će u knjižari u Knez Mihajlovoj ulici, u knjižari Delfi Laguna, potpisivati svoj novi roman. Jako je bitno da pomenemo da on zaista se ovde predstavlja kao pisac. Dakle, ja znam da je Nele Karajlić sve prisutan i da je zaista neko ko može mnogo da pruži na različitim, u različitim aspektima umetnosti, međutim, čitaoci će sa novom knjigom Solunska 28 da upoznaju njegovu zaista stranu koja je u pravom smislu književna. Dakle, Solunska 28 je ozbiljan roman i sigurna sam da će se dopasti čitaocima. 17. maja, zabeležite i to u svoje kalendare, dr. Nele Karajlić će se družiti sa svojim čitaocima i premijerno potpisivati svoj novi roman Solunska 28 u popodnevnim satima od 18 sati u knjižari u Knez Mihajlovoj. Tako je, da, posetite nas, družit ćemo se, kao što si rekla, i 7. je li tako, maja, i 16. i 17. Tako. Čitamo Žene iz Zamka i Kofir iz Berlina. Zaista divni događaj uvek dolaze i divne vesti iz izdavačke kuće Laguna. Tebi, Tanja, hvala puno što si večeras bila sa nama. Bilo mi je zadovoljstvo kao i uvek. Hvala tebi. Dragi gledalci, to bi bilo sve za večeras. Hvala vam što ste bili uz Art Magazin, a mi se vidimo sledeće subote u isto vreme. Ostanite uz program Srpske naučne televizije. Prijetno!